Reč ima narodni poslanik Boško Obradović. Poštovani predsedavajući, kolege narodni poslanici, da li je ovo početak jedne ozbiljne zakonodavne inicijative Vlade Republike Srbije na čelu sa Aleksandrom Vučićem u pravcu ispunjavanja različitih potreba migranata koji treba ovde da se nasele kada Evropska unija totalno zatvori svoje granice, a od Srbije napravi najveći azilanski centar u Evropi? Mislim da zaista ovde Srpska napredna stranka, za razliku od borbe protiv nasilja u porodici, je vizionarska politička stranka i ona ovde ne kasni 5 godina, ona ide 5 godina unapred, ona želi da reši zakone i pre nego što migranti nasele Srbiju u potpunosti. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Hvala, gospodine predsedavajući. Dve stvari. Prvo, pozivam da se ne prihvati zato što pričamo o ozbiljnim stvarima i zaista teškom delu. A predlagač amandmana je predložio svojim amandmanom da se smanje kazne. Ali to nije rekao. Pričao je o svemu drugom osim u sopstvenom predlogu. Znači, prvo, neprikladno, drugo, degutantno. Treće, sam predlog, ne znam šta da kažem. Dovoljno da zaključim da se ne prihvati iz razloga što piše to što piše. Druga stvar, sve što se čuje kao obrazloženje, a i to ću morati da prokomentarišem jer raspravljamo o obrazloženjima i pisanim i usmenim, apsolutno nikakve veze ni sa čim nema. Vrlo je neumesno, recimo, na ovom pitanju, baš kao što je bilo neumesno i na onom prethodnom zakonu, praviti priče. I ko će da zaštiti nekoga, Srbiju ili Evropu, od migrantske krize? Strašni faktor, poput čoveka koji je govorio malo pre. A iza praznih reči obično stoji šta? Verovatno neka dodatna praznina. Čini mi se svaki put kad ga čujem, našalit ćemo se malo, već smo se danas i našalili, o tako. Setim se jednog drugog popularnog programa u kom je bila jedna čuvena rečenica, kaže, što bi rekli naši stari, bolje znati mnogo i često, nego ne znati ništa, povremeno nikad, koje kude. Kad god čujem predlagača amandmana, meni ona padne na pamet, stvarno ne znam zašto. Pravo na repliku, narodni poslanik Boško Obradović. Hvala, predsedavajući. Gospodin Orlić ceo dan pokušao bude duhovit, ali nikako da se nasmejemo. A i vi isto? Ja sam vrlo ozbiljno govorio o jednoj od najozbiljnijih tema savremene Evrope, o kojoj čitava Evropa danas govori, izuzev Vlada Republike Srbije, izuzev Narodna skupština Republike Srbije, a to je tema migrantske krize i posledica migrantske krize na Evropu. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Hvala, gospodine predsedavajući. Možda i bolje što se one koje je govorio malo pre i nije nasmejao, jer ono što je on radio obrazlažući amandman, koji je sam po sebi skandalozan, možda i najmanje za smeh. Dobro je ako je u stanju da zadrži ozbiljnost. Što se tiče pitanja migrantske krize i odnosa Srbije prema njoj, Srbiji po pitanju tog odnosa stižu isključivo reči hvale iz celog sveta, i sa istoka i sa zapada. Srbija na svoju ulogu u toj krizi može da bude samo ponosna. I mnogo je evropskija od mnogih evropskih zemalja, što same te zemlje kažu, u svom odnosu prema ljudima, u svom humanom pristupu, u načinu na koji tretira te ljude. Tačno je, različite zemlje primenili su različite mehanizme. Pravo svakome da izabere kako smatra da je dobro. Ali Srbija tu apsolutno nema čega da se stidi. To bi trebalo da podrži i predlagač amandmana. Ako ni zbog čega drugog, onda zato što se sam trudi kad god se sretne s nekim iz Evrope da nekako napomene da je on poprilično proevropski, ali na neki svoj način i kako on to ume da doživi. Nije toliki evroskeptik kad razgovara sa njima, koliki je kad se ovde pojavi na nekom trgu. I neće nama niko birati, prijatelje, dame i gospodo. Mađarska i Srbija danas imaju vanredno dobre odnose. Odnose kakve pitanje da li smo imali ikada. Upravo zbog toga što imamo odgovorne ljude na vlasti i u jednoj i u drugoj zemlji. Ljude koji znaju koliko je teško kad se taj posao upravljanja jednom državom i jednim narodom, koliko je to teško kad se on radi savesno i odgovorno. Pa se zato dobro i razumeju i cene i trud i rezultate jedni drugih. Ko to može da ne razume? Možda samo onaj ko prijatelja nema, pa mu to pitanje uopšte i ne znači puno. Ko mora da ih traži po sumnjivim mitinzima, pod raznoraznim zastavama ili da im se možda servilno nudi za kandidata, a od toga nema ništa. Hvala.